Pre nekih mjesec dana sam pokazao svoju kolekciju noževa. Ispred mene se sada nalaze 4 noža. Svaki od njih ima svoju priču, tako da hajde krenemo. U prošloj epizodi smo se upoznali sa Sašom, on je vrhunski umjetnik i majstor. Njegov rad pomera granice lepote i kvaliteta noževa. Sa njim smo u prošloj epizodi napravili ovaj nož. Ja sam prezadovoljan sa njim i ono svaki dan se radujem novom seckanju. Dobro, ja jesam zadovoljan s ovim nožem, ali sam isto poželeo još jedan nož. I ovo je moj najnoviji nož. Oh. O, gle sad ovo. Ali je dobar. Zgodan za svaki dan. A i šta piš? Da, gori. Ali je dobar. Ti je za salinicu i tako nešto. Joj, sad smo na dijeti, sad ne sme. ne, sad ću ja piletinu. Još uvijek smo na dijeti. On je onako više za, da kažem, svakodnevnu upotrebu. Ovaj sljedeći nož nije moj nož. U prošloj epizodi smo izvukli dobitnika od svih ljudi koji su zapratili Sašu na Instagramu. Nismo ga odmah poslali zašto dobitnik nije iz Srbije, jedna mala komplikacija preko granice kako prebacimo nož. Međutim, mi ćemo lično da dostavimo nož i snimat ćemo ceo klip o tome. Usput zapratite Sašu na Instagramu čisto da ne propustite neko novo deljenje noževa. I na kraju dolazimo do ovog noža. Ovo je nož kojeg sam napravio svom tati. Cijela ova epizoda je o ovom nožu i o njegovoj priči. Uživajte. Održka je tako dobra. Ovo za jednu osobu se radi, ili su tako bila serija? Dvojicu različitih. Ovaj će ovaj neki Australiji, ovaj ide za... Čemu ovo služi ovaj tu deo? Kuka, znaš, za kožu sad, recimo imaš, znaš, da ne ošteti organe kad dere divljač, onda zabije to stomak i samo rašljica, znaš, kožu. I to ide, znaš, to ti je ovaj sistem. Viš kako pravi. Ja, prvo. Znaš, sprevije se pa ti ne može da skine. Na neki način, prvi put kad smo snimali se sam malo izvukao i sad bi trebao što više da učestvujem, baš u svakom koraku. Prvi put sam uglavnom posmatrao Sašu. Zbog toga sam stekao neko novo cijenjenje njegovog rada, a imam osjećaj da ako preuzmem većinu posla, da ću ga cijeniti još više. To, ne ga nabijem. Treba još, šta misliš? Sad ću ja popraviti. Znaš kako on obično... Sve mora se popraviti, ništa ne ovaj. Mora da se malo pojača. Aj sa god, ti vari. Aj god, aj probaj. Ajde probaš, ajde. Samo drži i stisni. Dosta, ja ne smijem. Znači sada pravimo oštricu, pravimo mali nož da će bude manje od 10 cm, sad ćemo objasniti zašto. Kratko objašnjenje, kada je ispod 10 cm nož, može da se nosi svuda legalno. Bacio prošle video, cimalo me brdo ljudi da im sredim nož preko veze. Ljudi od koje nisam se čuo s njima od srednje škole su me zvali kao ono Sića, aj reši mi neki nož, molim te. Žao mi je, naruči i čekaj sljedeći nož. Evo Goci, ja smo naručili novi nož i čekamo Sašu da završi. Jedan od tih ljudi koji su me zvali da im rešim nož je bio moj tata. Nisam želao sa mnom rešim nož preko veze, nego da ga ja sam napravim. Nekako to mi deluje kao bolje iznenađenje. U sve to sam pitao Sašu da on nadgleda cijel taj proces, jer da on mi nije bio, da kažem, učitelj, taj nož bi vjerojatno ovako izgledao. Svako može biti majstor, razumeš? Ali bitno je taj neki tvoj začin, šta ti dodeš u tvoj rad. A pošto je ovo za mog ćala, da on jako voli biber. On sve biberi. Ovo je za mog tatu. Ajme, tugi, šta smo god propustili. Bili smo bolesni dok je Saša pravio mač. Sad će pa Saša snimio pa ću baciti snimke. Koliko je teže napraviti mač ili lakše naspram noža, šta misliš?
Uf, znaš da bi rađe radio jedno 50 noževa nego jedan mač. A šta klijent, šta će klijent da radi s mačem, nemaš pojma, ne? Pa, vjerojatno ide boj na Kosovo. Jesam ga iskrivio? Sad tek sam primijetio malo da... Ali još je vruć. Dobro, dobro, moćemo ga malo. Pa to je tradicija da ja krijem nož. Ali dobro, prođi. Znači onda ga okreš, znaš, poglaš ga, pa dobro, nisam ti stigao sve reći. Znači još nije ni ohladio ni malo. Da. Znači ovdje ćeš ga malo više i ovdje... Gledaj, a? Prirodan tavna. Hladi. Jel vidiš koliko je ovo pravo i onda ovo ovako ide gore? Kako da popravim sad ovo? E, pa sad ćeš lagano da imaš da naduckaš. Ovo sam vidio na internetu i uvijek mi delalo kao da nije stvarno. Sad ćemo vidjeti kako izgleda u stvarnom životu. Pošto kad sam kovao tu s čekićem, uvijek zaboravim pod kojim uglom držim i skrivio sam ga. Stavljamo na magnete nož, tačno da ga izravnamo, razumiješ, u milimetar. Pazi, vruće, nemoj. Znam, pa ja sam već majster, god. Sad kad uđe Saša reće, wow, bravo Dario, ko bi rekao da ti znaš nešto uradiš? Znam, videla sam. Videla si, ja? Nemojte mi to raditi, ja sam na dijeti. Gle, Saša, gotovo oštice, ali dobro, nemoj pipat, vruće. O, pa dobro, dobro, super, to izgledamo. Još malo i uposliću te. Žao mi, Goca, gotovo si tu. A još imamo sad ono grindovanje fino, to ćeš lagano da to ćeš... Kako grindovanje stigla pizza, bre? U mojim venama još je njenog otrova, još je do zaprejaga, a tebe ljubim da ne poludim. Rekao sam sad ću reći vama, bukvalno sad razumijem zašto voliš ovaj posao. Prvi put kad sam bil, neko bio mi je šok, sve je novo, znaš. A sad nako shvatam zašto je ovo baš onako lijep posao. Ovo za prvi put si super uradio, aj dobro je da sam ja dobar učitelj, ali... Malo je krivo, ali dobro popravili smo. Dobro, ne veze. Dara, još malo gori dublje. Može? Može. Brzo. Celoga po tom. To. Wow. Da se upaši. A ja se tako trzam. Vidi se da. Treba da se malo očistiti. Koliko to onda sad ima slojeva kada se to ispersavija? Ovo ima oko 60, taj flak što sam radio. 60 slojeva čelika. 60 slojeva sabijeno u ovu količinu. Brate, ovo je sad već hiperrealizam. Pod obrti stoji gocu nova kajla. Zamisli da je još mrak. Da. Sad ću ja da ga napravim. Da se ne lažem u naš, iako sam sad mnogo više radio na ovom nožu, Saša mi je puno pomogao. Hoću da uradim nešto skroz sam, da mi ništa ne pomažeš. Osim da mi kažeš koji alat, da napravim ja neko ovo rezbaljanje, da vi stvarno vidite koliko je stvari teško napraviti to što Saša radi. Još sam ja kao neki talentovan kao umjetnik, mnogi su to rekli, da ne mnogi, ali nekoliko ljudi je reklo. Ti ste rekli. Da, samo sam ja rekao, okej. Evo ovdje na stolu. Sad za njih već par minuta, samo vrtimo okolo, nemam hrabrosti da idem u dubinu kontaš. Nije lako, pa vidiš. Goco! Predstavljam ti mraka koji je pojel najkiseliji krastavac. Ooo, znaš koja liči malo na onog lika, ona Mr. Barnes. Sad trebam da uporedimo sa Sašinim. Još ja sam kao talentovan i on crta mi, slika mi, pogledajte razliku. Što nego, ja sam dosta zadovoljan s ovim mojim, s obzirom da je prvi put, ali se stvarno vidi razlika. Tu su male finese u pitanju, detalje. Da. A moje previše dvodimenzionalan, razumeš? Što je kjer, kad ga zarotiraš i dalje je kjer. Da. A mu kad zarotiš, onda je kao neki čudan dinar. Tako ugao taj, ne znaš sad previše oštro, nego ovako kako je naoštro. Usput, da, jasno. Kad ovo ćeš baš ono da ti povrati brijanje, znaš. Izrasta sam mi one dlake što sam mi još išao. Da vidimo da radi. ajde še, da. Da vidimo da će sad radi, ne znam. Oh. Ne, da li će da radi. A koristio si ga, koliko si ga koristio? Pa ima mjesec dana sad već. Posle koliko noževa postaješ kolekcionara? Posle pet već možeš dozvolu da gledaj, vadiš. Ozbiljno! Pogledaj šta ja imam, Guc. Prva ljubav je najjača, znaš. Aj, vrate, i ovaj drugi je tako dobar. Znači, evo je sad oštrica, ovo smo obradili u kiselini, to sećate kao iz prošle epizode. Zub od mauta, moj omiljeni klasika. Messing. I to na kraju ide drška. Ćale, nema pojma šta ga čeka. U mene taj najlepši, taj jeboni.
Crno, crno. Mislim, šta bi se tati svidjelo pre? On voli boje, tako da nećemo crno njemu. Dobro. To je više za mene i tebe. Ovo je lepa, znaš kako bude ono lepo, onako šaru dobije kad se to polira, kao staklo, kao mermer. Treba tako? Dobro. Hvala, škripi, bok te. Mislim da je bolje bez završetka. Ja mislim, kao puko ravan skroz da bude onako, samo da bude uravan. Prođi drugu stranu. Idi još, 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 još. Još? Još, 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 još. A ne, pa šeš, moram malo. Knapi bukt. Da ga malo proširim ja ovdje. Da, da. Ako ne bude moglo sad, da ćemo, evo. Evo, da. Aj, ovo nismo uspili. Mislim, ili će biti jako knap. A viš da ovako stoji, ovo pogled kako stoji dobro. A dobro stoji, ali da je zapinje onda, bok te. Moj se ubozdvo. Vid neće. Neće, ja ti kažem neće. Čekaj, čekaj, moraš ići. Opa. Spravo. I tako i ovu stranu isto tako, da špadiš na uletnje, da držiš. Samo da ravno zbrusiš, pa ćemo da vidimo. Nema neće još koji naravno. I menjaš, znači kad zasitiš, menjaš, pomeraš. Aha, jasno, jasno. To vidim. Jedan problem, ja se jako ježim na ove šmirgle. Joo! Pošto ja kad sam pričao sa tatom, jako s njim siđe kako su napravljeni nožev i to sve. Dobro. Ali šta je on kao, s čime najviše oduševljen, jes ta gravura. Mhm. Sad sam ubedio Sašu da nešto malo držku uradimo. To neće ja da pokušam, jer znam da neće dobro da lajter pogleda ovog kjera. Da. Pre toga, da radimo review noževa iz pivoke. To sve čeka kupce. Bez razmišljanja, tvoj najbolji nož. Taj za Francusku. Pogledaj futrolu. A futrola je, futrola je majstor Bora Miličević. Aha. Onda i te futrole. I 3D i 2D. A gdje je ona satara, ali to već otišla? E, ona sa vukom. Ova treba je za Crnu Goru, završena futrola, nisi vidio futrolu. Wow. Oj. A ne, ovo je bila je prošli put. Imaš da, neku novu, imaš neku. Juče sam poslao sa Jelenom onu, da. Aha, da. To, s Jelenom. Trebamo izvrati za jednoga. Odlično. To je sitom. Dete zvuk. Znači, ja ne znam kako će Ćana da reaguje. S obzirom da ni nešta ne reaguje, mislim će na ovo da reaguje. Biće na fazonu, wow, nadam se. Ili samo biti u fazonu. Odlično, znači ono, sa Sašom ne možda se razočaraš. Sašin Instagram ovde, sadržaj koji Saša izbacuje. Ima što izbacio skoro sa Jelenom. I to je otišlo, to ne možemo da snimimo, ali ima se na njegovom Instagramu, tako idite na Instagram da vidite. Ali, pasuje. Da. To je za nošenje u džepu, ako tate reci ovako trpaj džep i... To je to. Ima jedna igrica, kad smo mi bili klinici, koji si ti puno igrao? Ja puno igrao. Da. I ja sam se ubio da je nađem. Htio sam te iznenadim s tom igricom. Slučajno sam naletao na neki sajt i uspio sam da je nađem. I ako uspeš da pređeš nivo, imam nešto za tebe. E, sećaš? Čekaj, ne zavrima. Ne sećaš se? Nisi igrao ovu igru? Ne. Jesi, Ćala, 100%, nema me zazati, ja sam me zapamtio. Ne sećaš se ove igre? Ne, ja ovo nisam nikad igrao. Ćala, igrao si 100%? Ne. Majs, jeste, igrao 1000 puta. Ovo ti bio tipa jedan od mnjih igara koji si igrao. Non stop je lik igrao ovo. Znam, viš, nisam lud. I ne sješ se uopšte, Ćale? Ne. Mislim, nema veze. Pravit ćemo se pobedio. Imam poklon za tebe. Zašto si pobednik? Wow. To smo ja i Saša zajedno pravili za tebe. Pazi, jako je oštar, posjećaš se. Ko je ovo pravio? To je on. Ja sam pravio oštricu i drvo, vidiš klip. Snimao sam, ovo ti je 500 godina mamut, zub. I imaš na dnu drške sam ugravirao, da možda se nasledi to. Kome ću ovo ostaviti u te strane? Aha. Meni. Moj tata nije youtuber, tako da nema burne reakcije, ali... Aj sam siguran da mu se nož jako sviđa i da će ga dugo koristiti. Ovo je samo za slaninu.